Ja mogu da kažem da sam počeo da jedem gumbe, da pravim u halu na rekreacionom centru, grdne sam pare do, na radu asfaltiram i oko kuće, između kuće, baš će asfaltiram, a mene gacam po blatu. Sreća moja sam posadio travu, da, pa blata nema, inače ja ne mogu pred ulicu da izađem. Po cijel Boži dan vas se deca deru, helaž više ovde na rekreacioni, moram da stavljam vatu, što žene stavljaju na pičku, ja stavljam na uši. Da, ne mogu narod da slušam decu, još kukaju kako su ili navela. Ja ne mogu da radim s drogom, evo me sad ode s tim pred džamiju, da me Allah dragi oprosti, jako se ja ovde izražavam. Evo ja sad pričam, umjesto šemko da se digne, da lativa metar, da firikne gore dole, da razmeri ovo, on zino u mene kateli iz kamiona. Da, on zino, evo geota je parkirao.